Ispričat ću vam tehniku pustovanja, filcanja ili valjanja vuni. To je stara tehnika koja je potekla prodavno, čak i pri samoga tkanja. Ovom tehnikom se mogu izrađivati razno razni predmeti, od ukrasnih do vrlo upotrebljivih do garderobi. Najčešće pravimo razno razne male i velike torbe, pravimo podmetače, onda pravimo lopte manje, veće, srednje, mogu da se pravi šeširi, prsluci, šalovi, kape i slično. Koliko je vremena potrebno za određenu stvar? Zavisi, na primjer, za jednu loptu vam je potrebno od 2 do 4 sata. Sad sve zavisi od onoga ko izrađuje taj predmet i od same vune, od brzine i slično. A druge stvari, recimo? Druge stvari. To je jako dug proces. To nisu predmeti koji se izrađuju za sat, dva. Imate od 2 sata pa do nešto čak i 40 sati mora da se upotrebi. Šta može za 2, šta za 40 sati? Za 2 sata mogu, ja mogu da uradim loptu, a kada smo licencirali, kada smo dobijali licencu za izradu pusta, onda smo pravili podmetač koji njegova izrada je 40 sati. Jer se mnogo upotrebi vremena za postavljanje šeme po kojoj ćemo ukras da napravimo na toj torbi, odnosno podmetaču ili nekom drugom predmetu. Na što se još posebno obraća pažnja? Obraća se pažnja na samu vunu. Ovo su predmeti koji se izrađuju isključivo od domaće naše vune i to u prirodnim bojama. Najbolje je u prirodnim, može da se i u farbanoj vuni radi, ali su prirodne boje ne puštaju i onda ćete uvijek dobiti nešto što je originalno, što je etno i što je vezano za našu prošlost, za našu tradiciju. Koliko je vremena potrebno da se savlada tehnika? Pa mi smo radili ovde 15 radnih dana smo imali. Za ovih 5 predmeta koje su oni naučili, veliku i malu torbu su radili, zajedno sa dugmadima koji idu na torbu, sa ručkama za torbu, radili su 3 veličine lopte i radili su podmetače okrugli i četvrtasti. To je neka osnova. Dobro, šta je to što ćete nam vi sad pokazati? Ja ću evo kao mali podmetač da ćemo da radimo. Vuna se slaže tako što se jedan sloj se slaže vodoravno. Evo ovde sam sada složila jedan sloj vune, sledeći sloj mora da ide vertikalno. Da bi vuna koja postoji kada se pogleda na mikroskopu, vlat vune u sebi sadrži sitne kandžice koje se kače jedna za drugu kada odozgo se na nju vrši trenje i ona se kvasi istovremeno toplom vodom i sa šamponom ili sa sapunom. I to je ono osnovno. Ovde su jeftini materijali za izradu ovih predmeta, samo je tu najskuplji naš rad koji se upotrebi da bismo dobili neki predmet. Sad ćete vi pokazati. Sve toga, ova se uzima površina koju smo odredili. Ovo se može slagati u 3, 4, 5 slojeva, sve zavise od toga koju debljinu predmeta želite da dobijete. Ona se kvasi sa toplom vodom i sa šamponom. Odozgo se utrljava se. Evo sad ću da vam pokažem. Prvo je pritiskate, utrljavate, a onda kada smo već sve to uradili, od ozgo se postavlja gaza, odnosno jedna stara zavjesa, da se ta vuna ne pomira i ne podiže. To se utrljava i skroz dok dobijete jednu ravnu površinu. Onda se ovo skida, istovremeno se oblikuje i trlja se sa rukama. To je osnovno. To je procedura. I koliko je vremena potrebno za ovo, recimo? Za ovaj mali podmetač jedno 4 sata. Radi se isključivo od očišćene i iščešljane vune. Samo iščešljana i očišćena vuna koja se slaže. Nije tretirana ni nekoj drugi način. Vuna se sabija kako bi se dobio određeni oblik, debljina, kao i kvalitet proizvoda. Koriste se žabloni i vuna različite boje kako bi se dobio željeni dizajn. Potrebno je vreme kako bi se savladala tehnika pustovanja vune.